Danas je održan prvi memorijalni turnir Nebojša Aleksić Alek. Dušane, ti si njegov sin, mladi rukometaš. Verujem da s tebe mnogo znači današnji turnir i da verovatno ideš očevim stopama. Da, upravo ste, za mene ovaj turnir mnogo značajan. Bila je organizacija super na nivou, ekipe su stvarno super, pružile su maksimalnu podršku što se tiče i dolaska i igre. Sve je ispalo super, fair i korektno, što je najbitnije. Pružili ste veoma dobar otpor ekipi Vlasotinca, ali u finišu se pokazalo da ipak iskusnija ekipa pobedila. Jeste, tako je. Pa oni su iskusniji, uigraniji od nas, ali mi smo tek na početku sezone. Evo, već nekoliko mjeseci naporno se spremamo, pa se nadamo u prvenstvu da će da bude bolje.